Mila, dobro jutro. Dobro jutro. Kad neko ima sreću. E pa eto, snimam ja i vidimo tu da ide jedna dama i kako se približavaš, rekao Mila. Da, da. Da, i onda sam stao. Da, evo idem iz PI kanala, upravo sam gostovala. Aha. Tema je naravno knjiga Bela mačka. I evo me tu u komšiluku, došla sam da dam komšiji knjigu, pošto je bio kazivač. Ode tvoja Bela mačka? E pa... Ode naša bela mačka. Dobro, tvoja... Nije moja. Taze je vruće. Ode naša bela mačka. Vruće, tvoja knjiga je na neki način ovekovečila. Je sad prestoje onaj drugi deo. Pa da, sad bi... Mislim, treba sve... Pretpostavljam da će sve da se ukloni. I ovaj ovde. Još ajde, emociraj malo uspomene. Sad bele mačke nema. Pa znate kako, nekako mi je plac izgledao mnogo veći dok je tu bila i kuća. Jer tako? Takav, takav a meni sad izgleda veći. Ne. Meni bio veći dok je bila kuća i ove prateće prostorije. Plac je u 19. veku bio mnogo veći, prostirao se čak do Gradašničke reke. Tako da, ja sam... Njegovo? Da, da. Rekuš mi da je i ovo njegovo? Da, da. To smo, ajde kažem, otkrili. Pretpostavka je, ali ajde, 90% neka je isto pripadalo ovom ovde kompleksu. I upravo po boji fasade. Znači, fasada je potpuno iste boje kao i ova nekadašnja kuća. Tako da, eto... Čekam, je bio veliki gazda. Jeste. On je u stvari, govorim o Manojlu Panajotoviću, koji se smatrao prvim sopstvenikom kuće, međutim, on se prizetio u ovu kuću. Ova kuća je pripadala jednom čoveku koji je bio... Isto je bio trgovac, bavio se i ćurčijskim zanatom, imao i ogromnu kazanicu. Ćurčija, da. Ćurčija kožar, u stvari. I on je imao jednu ćerku koja se zvala Stojanka Božilova, koja se udala za Manojla Panajotovića. A, on se tu prizetio. Tako da se on tu prizetio i nije on prvi sopstvenik, nego njegov tast. Međutim, pošto je poštovao svog tasta, koristio je čak i prezime Božilović. Eto, nešto interesantno. Znači i Panajotović i Božilović. On je Bela mačka Božilović. Ime? Ne, Panajotović. Panajotović. On je Manojlo Panajotović, ali je koristio prezime i Božilović. Aha, dobro, kaži mi, on je... Bogat bio. Odakle bela mačka? Nisam mogla da dođem do tog saznanja. Pa Piroćanci su imali interesantne nadimke. Da, da. U to vreme i uglavnom su familije bile poznate po prekorima. Znači svaka familija imala nadimak. Tako je. Gačanovi. Da, da, da. Ja sam se peo tu. Ulazio sam unutra. I ja sam ulazio. Jeste malo drhtalo, ali on je, boga mi, sad kad se gledaju neke stare turske serije, pa konak, to je ta, mislim, narodno graditeljstvo sa uticajem orijentalnog. Da. Tako da je raspored bio namenjen orijentalnom načinu života, raspored prostorija, unutrašnjost, enterijer je bio takođe namenjen. Sličan muzej. Kao muzej. Meni je čak i bio lepši. Ovde? Da. Čekaj, ovako jedan utisak. Ima li tu ono, dečje sobe, gostinska soba? Sedam prostorija se nalazilo na spratu, muška, ženska soba, dve divanhane, znači dva mesta za izdvojena mesta koja su, eto, bila kao terasasti deo koja su štrčala izvan fasade. Znači, mesto za odmor, za dnevni boravak koji gledaju na baštu, obično, tako da mesto za uživanje. Može se kaže da su oni bili gospoda? Jeste, da. To je začetak te, ja volim da kažem, pirotske elite nobles. U to vreme su pirotske zanatlije i trgovci bili krem društva. Znači, možete videti jednog zanatliju, sad zamislite jednog obućara da se slika sa leptir mašnom, u sakovu. Znači, gospoda za to vreme. Ja sam imao sreće od moje majke, Jonić. One, da, to je njihova. Moj deda po paunu je držao u pazaru trgovačku radnju, bio neki Jevrejin Mair. Tako je, Mair Beraha. Da, pa su ga zvali po njemu Milan Mair. To je bilo tamo negde kod Bože Miša. Jeste, lepa nam je prošlost, imamo se čime ponositi, zato je trebamo i čuvati. Što ne kreneš jednu seriju o tim starim Piroćancima na obrisu? Pa, možda, razmišljala sam o tome, najde neko ostane za... Ne mogu sve. Da, ne možeš sve. Dobro, treba se pojavi još neka poput tebe. Kažemo, on je imao i neke pomoćne prostorije. Da, postojele su dve pomoćne prostorije. Šta je tu? Ovde u produžetku. Tu je bila čak i vurnja ili furuna. Mala pekara za hleb, gde su pekli hleb. Zatim, tu im je bio i dućan.
pošto je jedan od potomaka Panajotovića bio i obučar, tako da imao tu obučarsku radnju. A šta je Bela Mačka baš radio najviše? Mehandžijskim zanatom su se bavili. Imali su kafanu, mehanu. Pa ali nije bila tu, ne. Nije bila tu kafana, kafana je bila na mestu današnjeg Marmila u Tijabari. To je nacionalizovano. Pa ja Bela Mačka je... kafana, Bela jeste. Mačka. E, pa ona se prvo zvala kod knjaza Miloša, a zatim dobije naziv Bela Mačka. Tu su i podrumi neki bili. Sećam se, ulazio sam tamo baš, jel da? Ovde je bio podrum, ovde ima veliki podrum i kuća Bela Mačka imala ogroman podrum. Vladimir Nikolić s početka 20. veka piše da je 12 ogromnih bačvi moglo da stane u taj podrum. Znači... Mila, rekao sam ti malo, hvala što nam čuvaš prošlost. Hvala i vama. Samo napred. Hvala.